Ovako trenutno izgledaju bedemi niške tvrđave iznad rovčeta. Zarasli su u travu i nebezbedni za šedače. To bi uskoro trebalo da se promeni javni poziv za izvođača radova za uređenje bedema niške tvrđave je završen. U toku je rok za žalbe, nakon čega će Ministarstvo privrede dati završnu reč što se početka radova tiče, kaže u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj projekte grada Niša. Nadamo se da će uh taj stav omogućiti realizaciju projekta, obzirom da građevinska sezona već ide, evo izgubili smo nekih sigurno mesec dana praktično na toj uh, administraciji, dugo se o projektu priča i čeka i sa, sa velikim interesovanjem prosto čekamo, nadamo se pozitivan završetak tog procesa. Projektom je planirano da se urede bedemi koji kreću od autobuske stanice do mosta kod tehničkih fakulteta. Radiće se uh, paralelno na da kažem, građevinskim radovima i arheološkim istraživanjima koje su predviđene obzirom da tvrđava jeste mesto na kome je moguće očekivati neke nalaze koji su značajni za, za naše arheologije. Uređenje bedema tvrđeva bilo je planirano još prošle godine i za te namene bilo je izdvojeno oko 113 miliona dinara. Od toga trebalo je da 40 miliona daje država, ostalo grad Niš. Dve javne nabavke su propala jer su zainteresovane firme tražile više novca. Gradsko veće odlučilo je da odraši kesu i projekat su finansira sa dodatnih 11,3 miliona dinara. Umeđu vremenu i novi predračun pokazao je da radovi koštaju više nego što je prvobitno